Bravo. Kanal čist kao suza. To je nekad bilo nemoguće. Pogledajte dok je voda bila. Čuj voda. Mulj. Sve i svašta. To je dobro, dobro. Možda bi i ovaj zid sa ovim za puška mogla da se sredi, da se restaurira. Šta mislite to? Našao bi se ovaj kamen. Baš bi bilo dobro. Znate na što me ovo podseća? Kad je ono bilo bombardovanje, kad su počeli radio stanice da gađaju, neko je smislio ideju da se mi tu sakrijemo. I dođemo mi tu, a Peđa, onaj koji je tu u toj hladovini sedeo, kaže, ma gde ćete vi tu? Tu ne može. Tu su za ostavštine. E po tome se sećam ove zgrade, ove kuće je od tada mi ostala onako. A dobro je što ima WC, možda će nekad biti potrebno.